Rebalans budžeta naći će se pred odbornicima Skupštine grada na narednoj sednici. Ovo je tačka oko koje će se vrteti ceo dnevni red, kaže predsednik Skupštine grada Niša Igor Novaković i dodaje da je rebalansom predviđeno rešenje za problem koji nije rešavan preko dve decenije, a to je isplata zaostalih zarada za preko 6.000 radnika. Oni su naravno tužili svoje firme. Ta imovina je umeđu vremenu nestala. Nisu mogli da se naplate, tražili su pomoć od države i država nikakve praktične obaveze prema njima, nema niti lokalna samouprava, ali smo mi odlučili da kao novo gradsko rukovodstvo ipak izađemo u susret tim ljudima i mi ćemo sada, rebalansom budžeta, smo predvideli 530 miliona koje ćemo isplatiti kao prvu ratu u ovoj godini. U četiri rate 2 milijarde i 200 miliona dinara skoro grad Niš će izdvojiti da sanira posledice te pljačke koja se dogodila nakon 5. oktobra. Prva rata radnicima biće isplaćena u novembru, dodaje Novaković, u rebalansu budžeta i druge stavke, 372 miliona za ulice. Da završimo nezavršene ulice, da zakrpimo sve udarne rupe u gradu. I mi smo skinuli sa svih pozicija ono što sigurno neće moći da se potroši do kraja godine, zbog javnih nabavki koje smo sigurni da neće moći da se završe do kraja godine. Skinuli smo novac i opredelili smo to za ulice. 372 miliona, 43 miliona smo opredelili za sport. 20 miliona je opredeljeno za preventivno čišćenje slivnika, koji su glavni uzrok poplava za vreme velikih padavina. Povećane su subvencije za privatne vrtiće, što je dodatna pomoć za roditelje. Novaković kaže da će i ulica Dušana Popovića morati da dobije kolektor koji će biti povezan sa Čajirskim, jer su u ovom delu grade nova naselja. Oni će biti spojeni sa fabrikom za prečišćavanje otpadnih voda, koja je samo jedan primer koliko gradu pomaže i Republika, dodaje Novaković. Ta fabrika za prečišćavanje vode praktično košta 53 miliona evra. I to je vlada Republike Srbije uplatila. A 23 miliona evra, koje smo isto dobili od vlada Republike Srbije, jeste samo kolektorska mreža. Znači, eto, o tome vam pričam koliko je potrebna pomoć vlade Republike Srbije. Znači, to je ukupno 85 miliona evra. Gde bi mi mogli kao grad 85 miliona evra da izdvojimo? Evo, sad je valjda, mislim da je 50. neki dan od konstituisanja vlasti i mogu da vam kažem da sve što smo pitali do sada, ništa nismo odbili. Znači, bukvalno ni za šta nismo odbijeni za bilo koju stvar koju smo pitali. I je velika zahvalnost i predsedniku vlade i svim ministrima i predsedniku Republike Srbije. Prioriteti će u narednom periodu biti i svakodnevno besprekorno čišćenje glavnih gradskih ulica, plan je da se kablovi sa bandera uklone i budu ukopani ispod zemlje, a mora da postoji sinhronizacija između preduzeća kako novoasfaltirane ulice ne bi bile ponovo raskopane, dodaje Novaković.